družina. Lu, I vesela družina. lu, I vesela družina. lu. I vesela družina. Lu i vesela družina. Oznake visine. Igranje, igranje, idemo na igranje. Jedva čekam da vidim Maksa. Veseli li se i Tara igranju? Da, jako. Damire, Lu, uđite unutra. Zabavite se. Hoćemo. Max! Bogo ga. Zdravo, Lu. Zdravo, Damire. Mljac, kruška. Izgleda jako sočno. Nemoj pojesti krušku, Damire. Upravo je crtam. Kruške i kvadrate. Hej, Max, možda da se nečeg igramo? Što kažete na vidim ja? Da, molim. Hoćeš se i ti igrati, Goga? Ne, hvala. Nastavila bih crtati. Dobro. Ja znam što. Vidim ja sa svoja oka dva nešto mekano. Krušku. Krušku? One su kad meke. Ja volim kad su meke. Ne krušku. O, je li to jastuk? Da. Sad sam ja. Vidim ja sa svoja oka dva nešto šiljasto. Je li to kruška? Kruške nisu šiljaste. Pa malo jesu. Nije kruška. To, što god to bilo. Ne. Ta zvijezda? Da. To... Ja bih ipak radije da je bila kruška. O, Goga, stvarno mi se sviđa kako si nacrtala Tarin šiljasti rep. Meni se sviđa kako si joj nacrtala oštre zube. A ljuske su joj tako ljuskaste. Hvala. Htjela sam da bude što sličnija. O, kruška! Ja ću je dignuti. Mogu li je sad pojesti? Možeš. O, duga! To nije duga, već naše oznake visine. Mogu vam pokazati. Označavamo koliko smo visoki. Da, mi to stalno radimo. Moja mama nam je kupila posebne markere koji se mogu rabiti na zidu. Mogu se izbrisati ako želiš početi iz početka. O, kako je ravno! Pitam se koliko sam ja visok. Znam što. Ti i Lu trebate oznake visine. Nacrtat ću ih za vas. Super ravno. O, da! Prvo ja, molim. Dobro, samo stoj ravno i uspravno, Damire. Gotovo. Mislio sam da sam visok kao ta fotelja. Sad sam ja na redu, molim. To, oznake visine. Moraš stajati jako mirno ili će crta biti vijugava. Dobro? Jako mirna, shvaćam. Želim biti visoka do tog kormila. Visoka, visoka, visoka. Visoka! O, ja sam visoka. Nema mahanja, Lu, ili crta neće biti ravna. Stoj mirno, molim te, na podu. Jako visoka. Lu, Visoka, jako visoka, visoka, jako visoka, jako visoka. Lu! O. Jako visoka. Ja mislim da je Goga uzrujana. Samo sam se klupirala. Goga voli da su joj oznake ravne i uredne. O, a moje mahanje napravilo je Goginu crtu krivudavom. Goga, mogu li crtati pokraj tebe? Da. Vidi, Goga, to smo ti i ja. O! Goga, vidi? O, da. Oznake na zidu mogu se izbrisati.
Mogu popraviti iskrivljenu crtu. To! Mogu li ti pomoći? Da, molim. Da sam bar stajala mirno da možeš nacrtati ravnu oznaku visine. Što kažeš da probamo opet? Stvarno, ovaj put bit ću jako mirna i uspravna. Napravimo tu oznaku visine. Gotovo. Sviđa mi se ta nova oznaka visine, tako je ravna. Tako sam sretna što imam oznaku visine. Umorna sam. Želim sad malo dremnuti. Uživaj u drijemanju, Goga. Hvala za naše oznake visine. Vratite se uskoro. Nacrtat ću vam ih još. Stojimo ravno svi. Uza zid naslonjeni, stanimo sad svi u red. Oznake visine sada rade se. Rastemo, mi rastemo. Gore baš, Rastemo, mi rastemo. gore baš. Rastemo, mi rastemo. Kao cvijet na lijepi sunčan dan. Rasti zabavno je baš.